čekaj, stani malo da ti kažem nešto. Čiro, nemoj se delat da ti kažem samo nešto majke. Samo ovu jednu rečenicu da slušaj. Samo jednu rečenicu da ti kažem. Par riječi. Je li ti hoćeš da ja tebi pričam samo ono što ti voliš i što ti hoćeš da... Ti s mene pitao, ništa ti nisam rekao. Pa nisi ti, jer te strah. Evo i ovo, evo da ti kažem nešto, evo onda ima Sarajevo komplet. On se nikad u životu neće oženiti. Pa nije. Znaš što? On hoće da mu je treba atraktivna, da je lijepa, da se svi okreću za njom, da je ovo, da je ono. Mogu li ja tebi? Ej, šta ti meni pričaj o meni? Šta ti meni pričaj? Da bi ja svoje mogućnost. Ja imao misce, ona imao okrape. Šta ti meni pričaj? Jesi imao. Pa ja to znam. I šta će od mene? Evo sam bi čovjek kreće. Pa jebo od ljude pa, neka mene. Znam ja svoje, ja sam imao 3-4 na lage. Što ne mogu sanjati. Pa jebo priče pa. Što ti reći? Što će on reći? Šta meni je to interesuje? Znam ja svoje pa. Ti si da zakon. Čiro, predno tebi garsonjera 5-6 milija. Ma jebo garsonjeru ba. Ma šta me kurat boli da ti ba? Ma jebo od njihove priče ba. Pričem kaj, jeste prepuo da se ne odnesi. Šta će mi od njih ba? Šta će mi od njih? Šta mi more od njih? Šta? On je, ja znam, slušaj. Ma gdje si jebo? Ja sam dao da kad ti dođe. Večera da će biti rasprave. Isti. Ti si došao isto od toga. Ti si bolest levat pa o tim raspravama. Pa kurat me boli, što si kocku. Što sam ja dodio iz Njemačke, što ja da ponutim. Šta me kurat boli, što sam kocku. Neću mi uti. I treba nutit kada sve. Čiro, izvini. Ovo je kompleksan. Ma šta će u meni jel ti tražiš ženu tvoje... Čekaj, jel ti tražiš ženu tvojih snova ili visine? Pa nemam ja, šta smo, mojih snova, mene treba idu, ljudi ljubomorni su ja tu imam. Meni da je suđeno, ja bi se oženio, nisu tako alate da, razumiješ? Oprah ima 3 milijarde, pa ne bre roditi, ona ubija si rodi djece, možeš pust pjet, ako ona ne da. Jebo ljude pa. Da dođe u Pariz, stani. Šta ti meni? Ti nemaš Čiro, meni je ovdje taraba. A šta ti ima biti taraba? Pa išću ti ja. Evo ga, Bago, 2. Ti Bajernu valio go. 2. Nije 2-1. Jes tukun. Jes ju. Oca vrtvo go pade sada. Ajde, nekaj pa. Ja, a opet će za Barsa. Jes. Pusti da gledam. Čiro, vredi li tebi kad sam vjerao 5-6 milija da je ovo manje? Vredi 10 milija. Ma jebo evo ti 2 keša. Ma šta me kurat boli doma? Sutra da propadi, da mi se smiju. Ma ne mogu kuću, ma. Pa ti me pričat. Kako se postao bolestan? Ko ne more? Ona odnosku daje. Šta si meni pričat, pa? Ko da ja nisam često, da ja sad mogu ti... A čekaj, hoćeš ti da ti ja dam stan, izvini, ja ti... Ma šta si kraj, kakav tam? Ma jebo, tebi ta priča tako. Možda često kraj. U mene je stan u Titovu, broj 28. Ja da sam frajer, sad mi se frajeri eksploatisali me. Misli mi da radim za njih, da radim za njih lov, jer ti mu dala. Što će meni doći? Ti odjebi, ti zakon čovu, on je u pravu. Dala pa. Ja imam u Titovoj na broju 28. Šta? Stan. Osoba. Možda mijenjamo za gršenje. Ma nikad. Ali u mene u Rudom u Titovu. Ma šta me kurat boli u Rudu? Šta me kurat boli? Pa Titova je Rudo. Mene interesuje.